Nemam ja frke nikakve. Sviđa mi se što 5-6 nas istovremeno, tako besmisleno. Da... Znači, potpuno besmišljavanje, klape. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja se izvinjam svim ostalim podcastima, ali ovo je najbolji podcast na cijelom svetu. Sa mnom su moje dva omiljena čoveka, Miloš i Radoš. Rimuje se. Grozno. Mora promijeniti se, usićeš. Ne! Miloš, o čemu ćemo danas da pričamo? E pa ovako. Kad smo mi upoznali Radoša pre nekih godinu dana, 6 mjeseci, vreme je relativan ono kao pojam, ja sam Radoša upoznao i predstavljao ljudima kao Radoš, čovjek koji je živeo i radio u Japanu. Znači, bukvalno sam sveo čovjeka na jednu jedinu ono, dimenziju. Wow. Da, nisi jedini. Da, i verujem da nisam, pričat ćemo sigurno dosta o tome. Ali shvatio sam u nekom momentu da imamo komentare na kanalu, ljude koji se interesuju za, koji nam pišu o čemu želimo da pričamo. I shvatio sam da postoji jedna tema koju su pomenuli par puta, za koju je Radoš savršen. A to je tema, ako se sjećaš, bio je podcast koji smo radili sa Polijem o putovanjima. Da, da. 120 da. Zemalja, 5 godina i tako dalje. Međutim, jedna stvar je putovati, a druga stvar je živjeti i raditi u nekoj drugoj kulturi. I ja mislim da su to dve skroz odvojene stvari, da nemaju veze jedna s drugom, manje više. Da. I shvatio sam da u stvari imamo pored nas svaki dan čovjeka koji je bukvalno idealan za tu temu, Radoša. Ne samo zato što je živao dugo godina u Japanu, nego zato što pored toga što je živao u Japanu je također živao i radio na Bliskom istoku. I kao to je opet skroz nešto drugo. Suri treće. To sam ja shvatio, ako hoćeš odmah da krenemo. Slobodno. Da, baš je, imaš kao kod nas i svugdje drugde. I generalno u Evropi koja je malo, mali kontinent, mi mislimo kao pređeš granicu, sad si ti već u drugoj kulturi. I to je možda tačno recimo za Mađarsku i Finsku, oni su kao Hungaro, ta grupa naroda, Hungaro-Finska grupa Mađar naroda. Jokes, nećemo. Nećemo. Ali za sve ostalo, pa ja nikad nisam učio nemački, na primjer, ne znam koje. Ti odiš u Nemačku, mi možeš da naučiš taj nemački za pola godine, godine dana, pasivno da tamo živiš. Hoću da kažem, u Evropi jako insistiramo da su sve kulture totalno drugačije. Ali nisu, brzo se, mi se svuda osjećamo tu kao kod kuće u Evropi. E onda udeš u Aziju i onda kao, ovo je totalno drugačije. Ja sam u stvari prvo išao u Aziju jednom i kao, ne, ovo je baš kao drugačije, ovo nije nešto što ja mogu da se tu za ono pola godine navikne. I kao, onda znam ja sve na svetu, znači to je to, ovako je baš kao. I onda odeš u Bliski istok i shvatiš, ne, ovo je treće nešto, ovo više nije drugo. Znači ovo nije kao, ne, sad sam ja sve pri... I onda u stvari shvatiš da ne je to 1, 2, 3 kao što misliš, nego... Da li bi odlazak u United States bio nešto četvrto? Ja mislim da možda bi, brat. Vjerojatno. I to je specifična stvar. Amerika je jako velika zemlja u stvari. Da. Znači ima ono 520 miliona ljudi. Geografski je ogromna. I ljudi kad kažu otišao si u Ameriku... Koji deo Amerike? Da, ja nisam bio u Americi, ali znam prijatelje koji su otišli. Jedna stvar je ako si otišao negdje malo unutrašnje, druga stvar ako si na obali, na kojoj si obali. Ja ću ti reći moje iskustvo, pričat ćemo još o tome. Ja sam živeo 4 mjeseca u Južnoj Karolini, što je kao taj Bible Belt južne američke države. A onda sam bio 20-ak dana u Njujorku. I ta dva iskustva nemaju nikakve veze jedno s drugim. To su dva skroz odvojena putovanja, ono. Ali hajde da vratimo na kratku priču na početak, jer ako sad ne vratimo, nikad nećemo. Htio sam s vama da podelim jednu stvar koja je aktualna i koja se dešava posljednjih dana, koje možda niste toliko svesni. Znate svi za firmu Nordeus? Nordeus, firma koja pravi igrice. Njihov CEO je davao neki intervju za neki magazin i rekao je nešto u kontekstu da su uslovi rada u Nordeusu i generalno IT industriji sada već toliko dobri, na neki način je implicirao da možda više nema tolike potrebe da se traži posao van zemlje. Međutim, mediji su to nekako van konteksta prenali kao da je on rekao ne treba ići iz Srbije, nemojte ići iz Srbije. Da. I bio je potpuni ono shitstorm. Ne znam da li ste išta ispratili od toga, ali baš je popio dosta. Imali su čitavu PR krizu, skroz je pogrešno shvaćena ta njegova izjava. I onda su svi odjednom imali da podele neko mišljenje o tome da li treba ići iz zemlje, ne treba ići iz zemlje. Znam da zvuči kao malo bazična tema, ali da li ste ikad, imate li formiran stav uopšte na ovo pitanje? Ja imam. Meni je onako malo kao to teška tema, jer
deo familije su otišli u Beč i u Nemačku i šta ja znam. Mislim, dođu oni za praznik i sve to, ali naš, fale ti. I nekako, naš, kad nekog mi spominje kao idem ja iz Srbije, meni bude teško. Nije mi baš kao ta tema. Ja uvek volim, ne znam, kao tamo je lakše, tamo je bolje, a jeste, slažem se, naš, sve to ima smisla, ali naš, kao ono, ako uspeš u Srbiji, možeš uspeti bilo gde. I na kraju dana, šta kao, imat ćeš više para, imat ćeš bolji telefon, bolju kuću, ne. Posle nedelju danas navikneš. Mm-hmm. Opet i na kraju bude sve isto. Nekako... Znači možemo da kažemo, da baš pojednostavimo i da kažemo da si ti možda za ostanak. Ja sam ako za ostanak. Ako je to binarna stvar. Ja sam nekako, imam neku moju filozofiju da sve što sam radio u životu, nekako sve da se nekako ima smisla se iskoristi. Sad ti kad učiš srpski koliko godina i razumeš svu tu kulturu, i ti kad odeš u Nemačku, na neki način onako više to neš koristi, to sve znanje o Srbiji, jezik, bla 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 bla. Recimo ja, kao klinac sam uvek gledao YouTube i sam kao, moram biti YouTuber dok sam vremena potrošio na to, razumeš, daj da iskoristim to na neki način. Mm. I onda možda zbog toga, kao ono, bro, kao ono, wasteš ceo taj, ceo to znanje o Srbiji i ideš u drugu kulturu. Mada razumem da ono, okej, okay, bolje i... Znaš što mi je zanimljivo, kad me Miloš pitao, kao, ajde snima, ti si kao savršen čovjek za to i tako dalje. I onda kao sedim ovde, pa ja sam jedini ovde rođen u Beogradu. Mislim, da, tako da, pogledaš. Mislim, svi dođeš i da. Pa dođeš i sad, šta su granice. Ono, manja je razlika, ako govorim o ovoj kulturi, svako je manja razlika iz Žednika, Beograd, Užice, Kragujevac, Beograd, šta god. Ja verujem, manje su te neke razlike kad pređeš veće neke distance. Da. Ali ovo, if you can make it there, you can make it anywhere, važi za Srbiju, ali ako nešto mogu ti kažem, to je osjećaj koji imaš kad se vratiš iz inostranstva. Kako si uspeo u Japanu, onda možeš uspeti u Srbiji. Pa da, zato što u stvari neka je predrasuda da je ovde teže nego u ostatku sveta. A nije? Ja ne znam, nisam bio svuda na svetu, ali definitivno je, složit ću se, lakše u okruženju gde govoriš svoj jezik, gde imaš porodicu, znači ne znam šta da se desi, uvek nešto će, neko će uleteti, ono, krvno, ono, to srodstvo će da ti neko uleti, da ti pomogne. Čak i ako odeš u neki drugi dan, imaš prijatelj, imaš širi krug prijatelja, a ako baš izvučemo neku liniju daleko, ukoliko izgledaš, znači ono, iste si rase kao ljudi okolo, bit će ti lakše, nego negde gde odeš, ako odeš dovoljno daleko, pa si totalni stranac. Sad, ovo su samo neki prvi koraci, ali sad zamisli, na primjer, ovde bar znaš šta trebaš da jedeš, ovde znaš gde trebaš da odeš ako se nešto desi, tako dalje. Kako se koristi WC šolja. Da, realno, ne znam kako bi bez toga. A reci mi, Radoše, ti kada vidiš ove novinske članke, ja znam da je to senzacionalizam, ali kao, šta ti prođe kroz glavu kada vidiš sve te naslove o tome da treba ili ne treba otići iz svoje zemlje? Kako gledaš na to? Ljudi imaju vrlo jak stav o tome ne da li oni treba da odu. Nije čovjek iz Nordeusa, direktor iz Nordeusa, govorio o sebi. Nije on rekao, e, znate šta ljudi, ja sam odlučio da ja ostanem u ovoj zemlji. Ja imam uspešnu firmu. Kod mene radi, ja ne znam ko radi kod mene, koje su nacionalnosti, meni to ne interesuje. Ja imam tu zgradu, znate, investirao sam dosta u nju s mojim partnerima, ja ću da ostanem u Srbiji, meni je ovde okej. Okay. Ovde je jeftina radna snaga, ja to posle prodajem u Evropi, ali on to u stvari nije rekao. Svi imaju vrlo jak stav o tome da li ti treba da ideš u drugu zemlju, da li on treba da ide u drugu zemlju, tako dalje. Znači ne govori, niko od njih neće govoriti sebi. Na ETF-u, profesori na ETF-u imaju vrlo jak stav da ljudi koji baš se osjeća se neka tamo onako, što bi rekao, nacionalna, a nije nacionalna, lična je korist, motivacija iza svega toga. Njima je bitno da ljudi ostanu. Naravno da je državi bitno da ljudi ostanu u zemlji, donekle. Zgodno je da imaš neke ljude koji će da odu u inostranstvo, donesu neke nove protokole, vesti, takve stvari, ali ne želiš da ih ima previše. Baš dok sam se spremao za ovaj razgovor, ne postoji podatak. Srbija nema podatak o tome koliko ljudi je van zemlje radi ili živi. Nema taj podatak, nema dobar podatak. Odnosno, profesori znaju da nemaju dobre podatke, nemaju dobre statistike o tome koliko ljudi stvarno živi. Jer vi kad odete negdje na 3 mjeseca ili 3 godine,
vi se ne odjavite iz Srbije. Da, da. Ja ne znam, vjerojatno bi trebalo, kao, ne, ja više u stvari tu ne živim. Vi se prijavite u toj drugoj zemlji, ja tu živim, ili se javite tamo u ambasadu, ili šta znam. Ali ljudi žive ovdje, ne znam, mnogi ljudi koje ja znam, baš puno ljudi koje ja znam, nisu u zemlji, oni su svi i dalje ovdje. Po svim pravilima, poreza, boravišta i sve drugo. I država misli da su tu. Jedini zvanični kao podatak koji može da se stane iza toga je popis. Zadnji popis, ja ne znam, nije bio u zadnjih par godina i ne bih, ne veze šta ja vjerujem, ako ti profesori koji se trude da su kao eminentni, koji izvlače neke stvarne podatke i zaključke u koje bi trebalo da vjeruju, ako oni kažu mi ne vjerujemo ovim podacima, onda znači da mi ovdje stvarno ne znamo koliko ljudi u stvari iz Srbije nije tu. Što znači da uopšte ne možemo da se bavimo nekim razgovorom na temu kao šta bi trebalo ili ne bi trebalo raditi iz ugla države, jer kao država ni ne zna te podatke. Ne, baš da se vrati nazad. Svi ti ljudi koji nešto govore, znači baš ti rekao, šta ja mislim o tim ljudima, svi ti ljudi koji nešto govore, ni oni nemaju te iste podatke. Da, da. Ni oni ne znaju stvarne podatke. Znači ako nema čovjek koji je profesor, ako nema država, naravno da će onda da to bude stvar koja je zgodna za interpretaciju. Jer jedna stvar je ti kao, slušajte, 20% ljudi sa završenim fakultetom u roku od godinu dana ne zapošljava se u Srbiji. Ovo je potpuno izmišljen podatak koji sam rekao. Možda je ta cifra 5, možda je ta cifra 40%. Da. I ti ljudi nisu otišli u drugu zemlju da urade svoj, ne znam, postdoc, da se stručno, ili su u sklopu organizovane razmjene studenata do školovanja, slične stvari. Nego država mora da kaže, sad da ne širimo neku širu priču, ali fakultet mora da kaže, mi ne znamo gdje su ti ljudi. Da. To niko ne smije kaže. Da, da. E, i onda je to zgodno za tu neku interpretaciju, i ne samo interpretaciju, nego za ličnu korist, kao što sam rekao. Znači ono, ja mogu vam kažem, ja sam otišao zbog toga i toga, ili ja se vratio, teške reći, zbog toga i toga. Ali mnogo lakše reći mladi treba da ostanu u zemlji ili... Onda u suštini ovo što sam ja rekao, kao moj stav je u suštini jako subjektivan. Pa meni fale ljudi koji su otišli. Pa zato kažem, nemojte ići, molim vas, aj nemojte ići, please. Lupam drugar s kojim sam studirao, ono svaki dan smo provodili zajedno. On je otišao na work and travel i nikad se nije vratio. Ostao. Da, dosta mojih prijatelja. Pošto ja sam bio na work and travel u 2013. ili 14. tako nešto. Ne, to je ta Amerika, ne? Da, Južna Karolina. I dosta mojih drugara s kojima sam tada živeo, bukvalno živeo, delio kao ne čak ni stan, nego neki apartman u kojem smo bili. Skoro svi su ostali. Zauvek u Americi. Da. Moj dobar drug, jedan od najboljih prijatelja, živi u Londonu. Drugi u Njujorku. Tako da baš dosta ljudi iz mog okruženja više ne žive u Srbiji uopšte. Također moja dobra prijateljica u Londonu živela pa se vratila i tako dalje. Nisam rekao moj stav na tu temu i samo ću kratko, zato što dosta je u vezi sa stvarima koje ste vi pričali. Meni se ne dopada uopšte taj, ne dopada mi se taj način raspravljanja o toj temi, da li treba ići ili ne treba ići. Kada upoznam nekoga koji ima vrlo striktan stav po pitanju toga da li ne treba ići iz zemlje ili treba ići iz zemlje, imam osjećaj da ta osoba nije dovoljno razmislila o tom celom pitanju. U smislu, šta je to za tebe? Zbog čega ti ideš? Da li ideš zbog tržišta rada? Da li ideš zbog kulture koju želiš da proučavaš? Da li ideš zbog emotivne veze s nekim? Jednostavno, postoji toliko različitih, veoma različitih razloga ili motiva zašto bi neko otišao negde. Da kao, razgovor na nivou treba ili ne treba ići je stvarno, ličan. Pa da. Ličan. Da. Ne možeš da govoriš za nekog drugog. Pa ja to mislim. Da. Recimo ja konkretnije, kad sam bio mlađi, ja sam bio taj zadrti. Kad sam bio baš mlad, srednja škola, osnova, bio sam baš zadrt. Nekako mi bilo kao, treba ići iz ove zemlje, zato što kada posložim sve argumente, deluje mi da je logična odluka da jako mlad odeš iz zemlje. Međutim, u posljednje vrijeme ne mogu kažem da se osjećam tako, George nas gleda, ne mogu da kažem da se osjećam tako već godinama, nekako mi je postalo jako uzbudljivo da živim u Srbiji. Opet, lična stvar, nema nikakve veze ni sa čim. Meni je uzbudljivo zbog neke moje situacije da ja trenutno živim u Srbiji, to je to. Bukvalno ne bih dalje ni ulazio u to. I meni se čini da je
da je sad neki mehur, tako bih ga nazvao. Mislim, nazvao ga mehur zato što ne vidim da ima neku kao strukturu ono, iza toga. Ali mislim da mi živimo u mehuru. To je sigurno tačno. I ja ne putujem puno po Srbiji, ja ne znam da li je to pitanje ove sulude ulice u kojoj mi sad radimo, ili Beograda, ili je to stvarno cela Srbija, ne znam. Nije cela Srbija, ja često putujem u Užice, to pa znaš. Ti također živiš, mislim, živio si u Žedniku. Ono što vidiš, ako provedeš neko vreme u Beogradu, počneš da podrazumevaš da je to zemlja u kojoj živiš. Da, da. Međutim, čim izađeš, pritom Užice je strava, da me ne staš pogrešno, znači Užice je super na više nekih nivoa, ali to jednostavno više nije isto to. Ti kada odeš u, na primjer, u Užice, ili vjerojatno tebi isto u Žednik, to je bukvalno kao da si na automobilu na prebacu iz pete brzine u drugu i onako lagano pustio gas i pustio motorno kočenje, te uspori. To nije ta ekonomija, to nisu te teme, to nisu ti zahtevi od života, to nije pitanje da li ćeš ideš u jednu ili šestu kafeteriju da popiješ kafu, nego kao ne postoji ceo taj trip kafeterija. Jel ti se čini kao da je neka ono trend, sad na primjer u Užicu, da je kao ono ravna ta linija ili da ide nizbrdo ili samo da ide manje Samo ide manje uzbrdo. Da, da, da. Mislim da je to nekako najrealnije, kao Beograd nekako kao, čini mi se taj bubble malo... Nerealna je ta linija. Da, i onda Užice ovako ne baš, ne prati baš. Tako da, mi deluje. Jasno mi je, da. Tako da u tom smislu to putovanje po Srbiji je isto zanimljivo, ljudi često kao vole da putuju, ali ne putuju po Srbiji, zapravo mi nemamo pojma. Ja sam bio ukupno, ja sam i dosta, kao, dosta putovao po Srbiji, ali sam ukupno bio u, ne znam, 7-8 gradova kojih mogu da se prisjetim sada, tako da, ono, to je tek zanimljiva tema. Ali ajmo na kratko da se vratimo na jednu stvar koju smo se na neki način dotakli. Ti si, Radoša, živeo u Japanu. Sad, ja bih voleo čisto da nam ono posložiš tu stvar, da možemo da razumemo kada tačno, koliko dugo, možda da nam daš neki uvodni deo te priče. Mislim, pre jedno 10 godina ili tako nešto, sam prvi put otišao na mjesec dana. Tad sam mnogo ozbiljnije trenirao i bukvalno sam otišao na sportski seminar tamo. I to u Tokio, znači kao najveći grad na svijetu. Bam! Posle toga sam otišao na drugi navrat na jedno 3 mjeseca, sam živio u Tokiju. I sad posljednji put sam 5 godina u stvari spojio sa nekim jako kratkim pauzama, isto znači u Japanu. Tako da, da, to su sve desilo u zadnjih, već ne znam stvarno, 10-11 godina. Ok, ti treniraš kendo, što je u suštini japanska veština, da. I logično je da si prvi put otišao na sportski seminar, ali što si se vratio? Pa, baš od ovih stvari koje si nabrojao, znaš, kao ljudi odlaze zbog ovoga, onoga, ovoga, isto kao što je ono Goca pratila Siću, jel? Ja verujem da je u stvari konstruiše, možda je Siću pratio Gocu, a Goca je htjela dođe u Beograd. Zajednička neka odluka, više sam ja kao da kažem gurao. Ne, pa to. Tako da u tom odlasku u Japan ja sam bio kao Goca, jel? Odnosno moja devojka, sada supruga, je otišla i imala je u stvari, to tek kad smo došli, taj treći put u Japan smo shvatili kao gdje je ona završila, imala je priliku da 3 mjeseca sarađuje sa Tokijskim univerzitetom, i to kao glavnim Tokijskim univerzitetom. Oni imaju kao jedan univerzitet na nivou grada, imaju 3 velika univerziteta u okviru toga i imaju jedan taj. To je onaj zbog koga se ljudi samo ubijaju u suštini ako ga ne upišu. Aha. Tako da i ona kao, evo, kao sad ću ja da sarađujem sa njima 3 mjeseca. Tako da sam s njom otišao i bio tamo 3 mjeseca. U stvari, možda ne govorim baš istinu. Bukvalno, prije toga smo živjeli jedno vrijeme u Švajcarskoj i... Čujete vi moj stomak, izvini? Ne, ja nisam čuo. Dobro, zato što sve vrijeme, kao ja jedva tebe čujem od njega, bret. Nastavi. Ne, imam sve. I ona me pitala kao, ok, gdje hoćeš da idemo sljedeću? Ja sam rekao, pa ajde Japan. Tako da, jeste, isto je bila neka zajednička odluka. Tako da, eto, zbog toga sam otišao. A jesi baš toliko bio lagan kao, ono, Japan, kao, samo tako. Jel možda se sjetiš da se vratiš u mindset iz tog vremena?
Kakva je to u stvari odluka bila u tvom životu? Je li bila krupna? Ne znam li je vas to zakačilo, ali mene jeste, mislim da sam tačno malo stariji pa me je možda to zakačilo, ali u nekom trenutku nisi mogao da odeš iz Srbije. Postojale su realne sankcije kada pasoš nije funkcionisao. Te bi trebala viza za apsolutno svaku stvar. U Evropi govorim. Znači ti nisi mogao da odeš u nijed... Ne, ja ne znam u kojoj si zemlji mogao da odeš bez vize. Čekanje te vize nije bilo ni malo zabavno. Baš su hteli, ja ti kažu, ne, ti će čekati u redu, ispred i tako dalje. I onda se desio taj jedan čep kada kao, e sad više ne treba toliko da vas, nećemo vas toliko gnjaviti oko viza. Aha. Ili ne treba vam viza. I onda su svi odjednom, bam, krenuli da putuju svuda naokolo. E, meni se to nije desilo. Zato što sam imao u stvari dva pasoša, od kojih jedan kao nešto što je sad Evropska unija. I ja sam svoj vreme mogao da putujem, tako da nisam imao taj kao čep, kao ne možeš, nigde ne smeš da putuješ, i onda kao evo sad smeš da putuješ, pa da sam podivljao. I isto bio sam u to reprezentaciji, malo sam putovao, tako da ne, nije mi nikad bio ovaj, neki problem da putujem. Osim toga, vjerojatno sam to eksternalizovao, jer kada ideš sa nekim drugim, onda ne možeš sebi da priuštiš da sad ti tu nešto paničiš i tako dalje. Onda si ti kao, ne, bio sam ja već tamo jedno mjesec dana, znam ja kako je tamo. Da. Znaš, da. Tako da ne znam, nisam o tome nikad ne razmišljao nešto kao da je veliki korak koji radim. I mislim da dosta stariji od nas, oni gledaju na to kao gotovo, otišao je. Neće se vratiti. A što si se vratio? To je druga, veoma logična i veoma netačna, a to je kao vratio si se. Zašto si se vratio? Jedno i drugo implicira da se nikad više nećeš vratiti. Ovo prvo. Da, konačnost. A druga stvar, kad se vratio, nikad više nećeš otići. To je to ovo, ono. Vratio si se u Srbiju. Ne znam, ja nemam takav stav. Bukvalno, možda ću da putujem opet za godinu dana, možda ću da ostanem duže, možda neću. Nemam neki jak stav o tome da... I mislim da je vreme tako. Baš sam gledao... U toj Švajcarskoj gdje smo živjeli, Bazel, 33% stanovništva i radne snage u Bazelu su stranci. U Dubaju 9,8 miliona ljudi živi. 80% su stranci. Wow. Ne govorimo o radnoj snazi, ti ljudi su i radna snaga. Ali ti ljudi žive u toj zemlji i 80% ljudi koji žive u Dubaju su stranci. Znači što to znači? Znači da 8 od 10 ljudi na ulici ne žive u tom, mislim, nisu rođeni u tom gradu. Nisu uopšte stanovnici te zemlje. Da, wow. Tako da to je malo zeitgeist, neki odraz vremena da ljudi jednostavno odu i rade na nekom drugom mjestu. Naravno da mi to sad gledamo kao, a ljudi odlaze iz Srbije, zato što najvažnije gledamo iz svog nekog ugla. Ali malo je to i odraz vremena. Ljudi odu i žive negde drugde i rade negde drugde. Ne u Srbiji, Bazel nije u Srbiji, Dubaj nije u Srbiji. Ljudi jednostavno odlaze i to više nije toliki problem kao nekada ranije. A pomenuo si te neke vremenske odrednice, ne znam, prvi put mjesec dana, drugi put 3 mjeseca. Kako vi kapirate tu razliku, kao kad možeš da kažeš da si negde živeo? Jer kao ja sam bio, ne znam, u Švajcarskoj 20 dana, kad sam bio srednja škola. Da, to je dobro pitanje. Na nekom seminaru, ali kada možeš da kažeš da si živeo, a do kog momenta možeš da kažeš da si putovao negde? Ste nekad razmišljali o toj razlici? Ja mislim da nije vremenski, nego kao ono više kao odluka. Kako si ti otišao tamo da živiš, pa sad ono, sve posle 3 mjeseca... Znači, stanje uma. Da. Šta ti misliš? Ako si zaradio jedan dinar u toj zemlji, živeo si tamo. Ako si samo trošio novac, onda si turista. E, imaš ovdje malo kafe. Šolja te prevo. Dobar si. Ovaj, ako si zaradio, znači, ono što određuje je da li si zaradio, da li si privređivao, da li si zaradio ekonomije. Dokle god samo si trošio, znači si turista, a? Ima smisla. Ima smisla, realno. Meni ima smisla, samo bih pridodao par stvari. Prva stvar, svakako, ako si učestvovao u ekonomiji, pa da, privređivao, živeo si. Druga stvar, kakav si imao odnos prema smeštaju, ukoliko si rentirao Airbnb ili si... ili si bio u hotelu, definitivno nećeš imati vibe da si živao, ali ako si se nekako bavio ozbiljnije s prostorom u kojem će živjeti, znači iznajmljivao stan, pregovarao s ljudima oko cene i te tako sliče stvari, to će učiniti da se osjetiš kao da živiš tu, kao uspostavljaš nekakve dugoročne odnose i tako dalje. Ovaj, ali mislim da da, raditi posao u drugoj kulturi i živjeti tu svakodnevicu
tih nekih, šta god ona bila, nekome je to 8 sati, nekome je to, ti ćeš malo pričati o svom poslu, to nije baš 8 sati, ali okej. Okay. Ovaj, to je u stvari ono pravo. Znaš šta te da pričam, ovaj, mene uvijek mučilo zašto ljudi kad odu, zašto se nikad ne vrate. Pošto ima dosta ljudi koji se ne vrate i taj odgovor sam dosta dugo tražio i na internetu izašao klip, neki čovjek izbacio, mislim da je iz Norveške, nemam pojma, nije ni bitno, iz strane države. Zašto se nikad nisam vratio u Srbiju? Ja, video sam to. Jesi gledao? Samo sam video, izlazilo mi je kao da. Suggest. Mene je baš zanimljeno, sam ušao i onda on pričao priču kao klasična priča. A u Srbiji naš zdravstvo, nema para, plata, nema kola, ovo, ono, stan, krpim kraj sa krajem, krediti i sve ostalo. I onda je otišao tamo i naš zaradio i para. I uglavnom cijela poenta njegova priča je da je otišao u drugu državu i rešio taj neki kao osnovne probleme. Ali na kraju se opet osjećao isto, u smislu kao sreća, isto je bio sretni, isto je bio sretan koji je u Srbiji. Ok, imao neke manje probleme, ali tu se stvorili novi problemi, ne znam, hoće bolja kola ili hoće i detetu da kupi kola, znaš. Uvijek kao imaš nešto novo sljedeće. Njegova kola hoće da voze sada kola. Da. Cijela fora je bila kao da on, zašto je ostao, je zato što se sad navikao tamo. I sad kao u fazonu, ok, vraća se u Srbiju. I na naš kao ponovno naš da moram juriti nove prijatelje, moram da se rekonektujem sa porodicom, sa familijom. Kao cijela fora, sad se tu navikao, tu se namestio, sad se opet vrati i tamo treba opet se namestiti. Kao, To mi je delo kao neki lik koji svašta nešto morao. Koji kao neko ko, kako bi rekao, sve odluke koje je doneo iz neke nužde, tako mi deluje, znaš, da. Kao, morao da ode, pa onda sad tamo morao da uspostavi taj neki život koji je uspostavio, pa bi sad morao da prikuplja prijatelje. Ali to je samo jedan način da funkcionišeš, ti možeš vrlo aktivno i svjesno donosiš odluke u životu. Možeš da odlučiš da želiš da upoznaš neke ljude napolju. Možeš da odlučiš da želiš u Srbiji da provedeš svoje neko starije doba. Da... Razumeš me što hoće ti kažem? Da. To mi deluje kao samo jedan veoma uzak način da posmatraš putovanje, život negde uopšte. Ne znam, šta ti misliš? Što si stariji, to više težiš nekoj stabilnosti, to više pa da. Na neki način robuješ. Tom imidžu koji si izgradio, ali i praktično je. Ti si izgradio neki sistem koji funkcioniše, koji, da kažemo, donosi ti novac, imaš neku reputaciju, imaš posao, firmu, porodicu u krajnjoj liniji. Taj sistem radi, taj sistem vraća ti, donosi ti nešto, što bi ga menjao? Međutim, ta stvar je zastareo, zato što se danas sve toliko se brzo menja da... Što više ti težiš stabilnosti, u stvari ideš protiv celog tog sistema. Jedina stvar koju možeš da stvarno investiraš jeste neka fleksibilnost. I to da si ti otvoren. Nekad su granice imale smisla, nekad si mogao da živiš ceo život u jednoj zemlji, ti bude okej. Sad je to malo teže. Imaš internet, uplivi, kultura i svega ostalog. Više te stvari nisu tako na stabilnim nogama kao ranije. Pa ni posao. Nekad ranije imalo mnogo više smisla, ti se negdje školuješ pa se onda zaposliš. Bilo je potpuno normalno da ti radiš 10 godina u nekoj firmi. Ja ne znam koliko sam ja firmi radio do sada, ali nije zato što sam ja lud, nego zato što i nije čak ni industrijski standard, ne znam ono što u marketingu ili dizajnu i tako dalje. Ne, jednostavno, okej, okay, šta god on misli, u redu je, ali jako je teško biti tvrd, imati tvrde tako stavove, u današnjem svijetu, a bit će mnogo teže za 10 godina imati tako tvrde stavove i biti kao određen, otišao sam, vratio sam se. Mislim da je ta stvar o kojoj mi sada pričamo kao kako je to živjeti u drugoj kulturi i tako dalje, mi već to radimo. Šta bi ti mogao da kažeš da je srpska kultura ili beogradska kultura? Znaš, da li ta stvar ima neke kao tvrde granice da ti sad kažem, evo ti napiši mi koja je ta stvar... Ne bi baš umeo, tako da mi smo već u tu nekom delu gde nam je izmaknuto to pod... Da, možeš eventualno pričaš kakvo je bilo iskustvo živjeti u Beogradu 2019. Onda ne kao šta je beogradska stvar u vezi s tim, nego u tom trenutku bio je miks ovih stvari. That's it. Aha, izvini. Treba mi moje rebra i dalje. Ne, izvini. Ovo je, sad ću podeliti samo jedan utisak koji imam, pa ćete mi vi reći šta mislite o tome. U Srbiji, odrastati u Srbiji, ići u srednju školu na fakultet, upoznaješ ljude koji su putovali onda ili ovde, ili proverili neko vreme onda ili ovde, i to je važna identitetska odrednica. U smislu,
Ako je neko godinu dana srednje škole učio u Americi ili u Londonu ili je studirao u Švajcarskoj, to sam baš lupio, nemam pojma, to postaje važna stvar u vezi s tom osobom. Pa evo na kraju krajeva kako sam ja Radoša predstavio, jedna od prvih stvari koju kažeš kad objašnjavaš Radoša, ne kažeš Radoš, možda kažeš dizajner ili ne znam, čovjek koji voli ono igre, video igre ili tako nešto, ali realno ćeš reći Radoš, to ti je onaj lik što je proveo 5 godina u Japanu. Kao da je to stvar koja te definiše ono konačno. Užasno, to je nešto što se zove pozitivna diskriminacija. Ozbiljno. Da. I ja ne mogu da objasnim ljudima da ja nisam veliki dizajner. Ne možeš. Oni već znaju to, oni znaju da si ti najbolji dizajner. Oni, to je to, ti si taj lik što žive u Japanu 5 godina, privređivao ono. Ali izvini Radoš, meni je teško, ja mislim da je svima teško da nekako pobegnu od toga. Ono. Da, zato što, koje su druge opcije? Jer ti da si živeo negde 5 godina, ili imaš jako, ili imaš neke ono dividende u nekim, ne znam, ili zlat, nemam pojma, ili si neki jako bogate porodice, neko ti je slao novac. E, nije Radoš taj tip. Oženio se za nekoga ko mu daje pare. Nije taj tip. I sve druge opcije, osim opcije, ok, možda je Radoš prosječan dizajner koji je u Japanu radio pošten posao i živeo je normalno. Ta opcija koja je istinita. Nije dovoljno zabavna, brate. Nije dovoljno zabavna. A znaš što je jako zabavno? Jako zabavno ta percepcija. Ja sam digao ruke, iskreno. Znači, inače, ono, sviđa mi se da predrasude su super, neko ih projektuje na tebe, najbolje je samo da ih pustiš, ono, da što se ti više boriš protiv njih. Super, neki ljudi žive u predrasudama. E, ovo je baš nezgodno, zato što mi odgovara ta predrasuda. Znači ti lakše tu pregovaraš i tako dalje, tvoja je uvijek neko zadnja. Ali znaš šta je zlo? Što sam ja bio i na drugoj strani, firma koju sam radio pre Japana je u nekom trenutku zaposlala neke liku iz Australije. Lik je došao iz Australije, lik tad, ima i sad u stvari, ali bilo je bitno tad, zato što nije on bio nešto mnogo, hoću kažem, on nije bio, imao je manje od, ja ne znam, 30 godina, ne znam koliko je imao godina, 30 godina, pa da, ne znam, možda i manje. Da. I lik je veliki ekspert iz Australije, došao je. Avanzovali su godme na šefa tog, ne mogu direktno šefa, ali šefa jednog odseka. Moje dubinsko shvatanje kao zaposlenog u toj firmi je da čovjek improvizuje i ne znam šta radi. Da. Stav šefova je vjerovatno bio isti takav, zato što nisu naivni likovi. Ali upravo im odgovara da svi zaposleni gledaju nekog lika, a oni došli iz Australije. I onda ima manje pogovora i tako dalje. Aha. Mene nije mrzelo u stvari. Ja sam otišao na istražio biografiju tih ljudi. Vidio sam šta su radili u Australiji. Otišao sam u te firme. Preko interneta. Vidio sam da su oni radili stvarno jedan tehnički posao u toj firmi dok su živjeli u Australiji. A u Australiju su otišli zato što su ih, ne svojom voljom, tako kažem, nego to je opet ta generacija ljudi koji su otišli da bi izbjegli rat, regrutaciju. Nisu to namjerovali, roditelji su jednostavno, i legalno je to što su radili, napustili su zemlju, otišli su u Australiju, postoji ogromna emigracija, takva. I hoću da kažem da ni jedan stavka od toga ne čini te ljude nužno izuzetnim ljudima i dobrim velikim profesionalcima. Da. Ok, to je jedna pretpostavka da si ti veliki profesionalac. A nije obrnuto. Znači, to ne znači da su oni manje kvalitetni, manje svoji ili lošiji profesionalci. Znači, nijedna od te dve stvari nužna znači. Ali kod nas nekako uvijek kad si taj lik koji se vrati, ti spadaš u prvu kategoriju. Ne, ti si najveći car, ti si sigurno uspeo negdje u svetu, ti si sad vratio, ti sve ostale stvari sa time. Imaš puno para, imaš kontakte, znaš kako se tamo u svetu radi i tako dalje. A u stvari, mislim da najviše šefovima odgovara koji zapošljavaju takve ljude, jer ti nisu likovi koji se vrate pa otvore svoju firmu najčešće. To su neki likovi koji ti zaposliš. I onda ih strani plaćenici. Pa sad su domaći. Ali u suštini oni rade jer niko ne dovodi u pitanje to što su radili. Jer je enigma ostatak sveta. I kako ali šta još ljudi učitavaju? Ok, učitavaju da si profesionalac i da si izuzetan na svom poslu. Ali šta još ljudi učitavaju zbog toga što si ti bio 5 godina u Japanu? Tipa, koje su još predrasude? Ti mi reci. Ok, kao najočiglednije je da ljudi pretpostavljaju da si usvojio neke japanske navike u poslovanju, na primjer. Ili uopšte u životu. To je zbog ove kulture koju pričaš, da, sigurno.
Nema uopšte istine u tome. Da, da, da. Ako odeš u zemlju koja ima jaku kulturu, zemlje koje imaju jaku kulturu nisu zemlje koje imaju dobru kulturu ili bogatu kulturu, nego su najčešće zemlje koje su uspjele da budu izolovane. Mm-hmm. Japan je ostrvo. Druge stvari koje vas izoluju su komplikovan jezik, slične stvari. Da. Klima, ako živite u nekoj pustinji u kojoj niko ne ide, naravno da Tuarezi imaju snažnu kulturu, ne mešaju se ni sa kim, oni uspevaju da žive na pesku, niko drugi ne živi. Ako živite u nekoj zemlji koja je izolovana namerno, iz bilo kog razloga, onda te zemlje imaju jaku kulturu. Vi kad dođete u tu kulturu, kao neki stranac, nije efikasno da štrčite previše, tako da, da, onda primiš deo te kulture. I šta bi bio taj neki deo japanske kulture za koji ti misliš da si ga možda primio? Ne znam, ja kao glavni noob ono razmišljam možda neka tačnost, odgovornost pićima, prema poslu. Jedeš sarmu. Da, da, definitivno jedeš šta pićima, ne znam, nosiš čudne kape. Šalim se. A da li postoji nešto što bi izdvojio, što jeste uticalo na tebe i što i danas osjećaš u svom svakodnevnom životu da je kao uticaj života u Japanu? Da li postoji tako nešto? Postoji neke baš zabavne stvari, bolje da kažem neke zabavne stvari. Bolje, da. Nego kažem neke kao stroge stvari da krenemo. Zabavno je kada vidiš da neki posao treba bude urađen i kada postoje ljudi kojima je posao da urade tu dužnost. U Japanu će ta stvar biti urađena. Nemoguće, zašto? Da. Kako to moguće? Da, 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 ali sad, da, okej, okay, sad tu može bude tačka ili zarez. Ali kad si na mestu gdje generalno možda ta stvar ne bude urađena, iako je to tebi dužnost, onda svi zajedno kao društvo uletimo i pomažemo jedni drugima i onda radimo tuđi posao. Uh-huh. Misliš, mešamo se jedni drugima u posao? Jako, da. Puno. I onda onda to već postane neka ono tautologija, samo sebe hrani cela ta stvar. Znači postane, mi se mešamo jedni drugima u posao, zato niko ne radi svoj posao, zato se svi mešamo jedni drugima u posao, zato niko... Postane ceo krug. Neke sitnice koje su, mislim, mi se desilo u Japanu su bukvalno, ja vidim da neka stvar ne funkcioniše tamo i... Ti hoćeš da pomogneš, a? Ja bih kao da uletim da pomognem i bukvalno mi neko kaže, ne, oni ljudi rade, to je njihov posao. Oni će da urade baš tu stvar. I uradili su. Ja sam samo kao video to 2 sekunde pre njih. Ali, eto, to je baš kao ono kao stvar koja kao, da, ne razmišljam o tome. Da, da. Ali nas na dnevnom nivou najviše dotiču. Čisto kontrast radi, ja sam u Americi radio u firmi koja je imala policy, vrlo jasno definisan, koji se zvao line of sight. Line of sight je značilo, možda pretpostaviš šta znači? Mogu, ali... Line of sight je značilo, prevedeno na srpski, ukoliko vidiš da nešto nije u redu, to je tvoj posao. Wow. Znači, ti se stojiš... Totalna suprotnost. Znači, ja se stojim ovde i tamo na kraju prostorije je puna neka kanta. Okej, okay, ja sam ugledao tu kantu. Od tog momenta ona je moja odgovornost. I to je jako weird, ali u toj organizaciji, u tim nekim specifičnim okolnostima, to je funkcionisalo. Tako je. I to je fora sa kulturom i poslovnom kulturom. Ako radi, ne dovodiš ga u pitanje. Ne. I ne postoji... Inače, to je problem sa... našim ljudima koji odu u drugu zemlju, onda oni kažu, ono, Rambo, ovde je najbolje, a u Srbiji je najgore. Znaš, i ti da pokušaš da prebaciš japansku kulturu kod nas, ta stvar ne bi funkcionisala. Da probaš našu kulturu da prebaciš u Japan, ta stvar ne bi funkcionisala. Ne postoji ultimativno rešenje za poslovne izazove, postoji samo lokalno rešenje. Da. I to što funkcioniše tu, što je ta neka kao podeljena odgovornost, odnosno ničija odgovornost, funkcioniše. Isto kao što u Srbiji stvari funkcionišu. Kad kažem funkcionišu, koja god stvar funkcioniše, to znači uravnoteži su. Znači nije kao stvar koja ide ka nekom svom novoj inkarnaciji. Ne, ove stvari u Srbiji će prilično dugo ostati iste ovako. I taj ceo neki stav. Tako da su uravnoteži. I u Japanu je isto tako. I ne bi trebalo da se snažno mešaju, ali definitivno postoji prednost kada ti deo kulture doneseš ovde. Ako ništa drugo, ne uzimaš stvari zdravo za gotovo i možda uzmeš najbolje, zakrpu,
s jednog mesta na drugo premeniš. Ja znaš da se na fonu izučavaju neke japanske metode organizovanja i konkretno na kvalitetu se izučavaju neki japanski principi kontrole kvalitete, sam upravo? Kaizen. Da. Aha, da. I to je neki upliv japanske poslovne, i čak imamo i neki međunarodno poslovanje predmet, pošto sam naučio fon, i tu učiš kao u Japanu nije pristojno pokloniti nekome sat. Recimo takve stvari učiš na fonu. Korisno ili ne? Šta ti misliš? Korisno je konkretno sa japanskom kulturom, da se ne preturi ovaj podcast kao podcast japanske kulture, ali u početku misliš da je shvataš pre nego što odeš u Japan. Aha, Japan je samuraj, karate, Godzilla, manga, visoka tehnologija, roboti. Čekaj, zar nije? Pa da, zato što dobijaš sve te informacije preko medija. Onda ondaš tamo kao, aha, nije tako, pa onda poslije mjesec dana si kao, skapirao sam, Japan je ovo. Međutim, kao i na svakom mjestu, kad ostaneš u storici to duže, onda ti shvataš, ima jako puno ovog ledenog brega ispod vode. Mnoge stvari ja nikad neću shvatiti jer ne želim da ih shvatim. Ma ja Beograd ne shvatam većinu vremena. I onda shvatiš da smo mi na autopilotu u stvari. Što je veći grad, to si ti više manje u mogućnosti da kontroliš svoje okruženje. To si više na autopilotu. Kad kažem autopilot, to znači pun si predrasuda. Znači ja ne znam ništa o ovoj osobi, ali ja pretpostavljam i odmah popunjavam te rupice. Tako da, definitivno. Beograd ima ogromnu kulturu koju mi ovdje kao podrazumevamo, kao da je znamo. Na šta tačno, recimo, na šta misliš kad kažeš ogromnu kulturu koju mi podrazumevamo? Šta ti pada na pamet? Stvar koja mi je užasno nedostajala kad sam bio u Japanu, jeste što ne mogu da odem, na primjer, u bioskop kad hoću, ili da sedem negdje, odem na neki događaj, ili da odem u neki klub, ili da odem onako kao, eto, mogu to da uredim. I onda sam shvatio, ja to ne radim ni u Beogradu, gdje mogu da sedem na bas i da odem, ima jako puno sadržaja koji se događa. Istina je. I onda kad se tako gladan vratiš, par puta je kao, wow, ovaj grad ima ozbiljan sadržaj koji se događa svako veče, za po svim mogućim, znači strip, pozorište, bioskopi, grafiti, kultura. Jako puno stvari postoje koje ne pratim zato što ja živim u tom gradu. Ali u stvari Beograd je jako bogat po kulturnom sadržaju i ja osjećam da ima ogroman potencijal da dođe do te neke nove stvari. Živ je. Ono što se meni desilo, sad si me podsjetio na jednu moju uspomenu. Kad sam ja živeo u Južnoj Karolini, to je turističko mjesto. Znači, to je grad na obali okeana u kojem živi, na primjer, 50.000 ljudi, ali tokom leta dođe 2 miliona ljudi. Wow. Sad, probajte zamisliti taj, kako izgleda grad u kojem živi 50.000 ljudi, a leti procirkuliše 2 miliona. To mora da bude čudna struktura grada. Između ostalog, to je tipično za određene američke stateove. Ono što mi je najviše falilo, što sam podrazumevao u Srbiji, ne postoji javni prostor. Sad ne znam da li vi to možete da zamislite, ali to u praksi znači da ne postoji gradski trg, nijedan. Ne sve postoji, je privatno. Sve je neka firma. Sve je ti ako sediš na nekom trgu, ti ne sediš na trgu, to je restoran, ti sediš na terasi restorana. Ako želiš da odeš da vidiš neki kulturni sadržaj, kulturni, to shvatite vrlo, nije zaista kulturan, ali recimo nekakav show, to je proizvod koji prodaje neka institucija koja samo to prodaje. Znači, ne postoji kao, idem malo da se promuvam na trgu, bit će neki program, bit će neki sirevi vino. To ne postoji. Znači, ti si ili kupio kartu, ili nisi kupio kartu. Ili si gost restorana, ili nisi gost restorana. Ili si gost privatnog pozorišta, šta god, ili nisi. Međutim, to je samo Južna Karolina i to je samo taj grad. Onda sam otišao u Charleston, drugi grad u Južnoj Karolini, gdje nije takav vibe. Onda sam otišao u New York koji ima Central Park, koji je džinovska džungla u centru Manhattana, koja vrlo ima vibe javnog prostora. Tako da hoću da kažem, nikad ne bih pomislio da će mi nedostati parkovi, bret. Ozbiljno, wow. A što tebi nedostaje u Beogradu? Ta opuštenost, kao ono, ustanem i odem peške negde. A je li to samo zbog posla ili stvarno te grad, kao?
Sve nekako, kad si u BG-u, svaki minut gledaš da iskoristiš. U ženiku mi nije bilo tako. U ženiku bilo onko, a ustao sam, ajmo, ćemo doručku, da ćemo, ovo ćemo, ono. Ne, u BG-u kako, ustane kasnije, ješte na poslu, ono, na kompu, razumeš. Neko hoću sve da iskoristi, ne znam što. Recimo, kad sam dolazio u BG, jako čudno, gledam ljude u autobusi, kao ono, mora biti bolji od njih, nekako kao, sve je takmičenje, jako je čudno, jako, nema nikakvog smisla, ne znam čim biste ljudi bavili, ništa, samo kao ono, hoću da budem bolji od svih, hoću sve da uradim, da budem naš, onda da se istima maksimalno. Znaš, u žedniku, ono, neću da kažem da sam najbolji u žedniku, nego ono, naš kao ono, a, dostigo si neki uspeh, ono, imaš neki respekt, svi znaju ko si, nema taj deo kao takmičenje, naš, ne znam kako vam objasnim. Meni je oslobađajuće u gradu, samo ću te kratko prekinuti. Ajde. Što ja u gradu imam osjećaj da ja nemam nikakve šanse da budem bolji od drugih. E to isto da. Ja znam, to me nervira. Da ja ne, a ne, meni, ja u tome pronalazim mir. Jer kao, okej, okay, ja sam u ovoj džungli sada. Ko zna ko sve ovdje živi i šta radi? I to je okej. Okay. Ja ću da radim kako ja mogu i to je isto okej. Okay. Razumeš me? U manjoj sredini, u Užice... Nisam stigao dotle još. E, to je sljedeći level. Znači, ovo je sad tvoj šok, ja ne znam, ja pretpostavljam. Ali u početku je prvo šok i onda poslije samo shvatiš kao, aha, this is fine. Bukvalno, znaš naj meme, this is fine, onaj pas što sedi na tremu i gori cijela kuća. Da, this is fine, to sam ja, bret. Ne, jako smiješno, ja bukvalno vidim neko je prošlo, ne znam, novom mečkom, novi BMW vozi. I ovo što boli me uvo za kola, ja vozim ono neki dead car, brate, ono 7 sedišta, poručni auto. Nije nikog smisla, razumeš, ja ono, moram imam bolje auto od njega, znači, ovo što mi ne zanimaju kola, nego eto, hoću da se takmičim, hoću sve da uradim da budem naš. Sa sve da se iscimam, 5 poslodnijima da radimo, još ovaj projekat, još onaj projekat. Na selu on kao... Završiš kao lik iz Norveške, brat, imat ćeš brza kola, ali će tvoja kola, žele ti kola i ti da, ćeš moći se vratiš u Srbiju. Da. Ali ono, s druge strane, da dođem tako u žednik ili odem kod drugara upade i ono, tako znam da ono da se opustim. Ono. Gde sam takav sam? Ja se baš ono uklapam u svaku sredinu. A i u BG, evo isto ono, mogu da iskuliram ceo dan da ništa ne radim. Ja ono, šetam bez veze, tako se daje vojkom po gradu. Da. A reci mi, kad se vratiš u žednik, ovaj, je li isto projektuju na tebe kao on je čovjek uspeo u gradu? Evo ga, Beograđanin. Ja, to me tako smara, ko sam bio 500 godina. Beograđanin, di si ti mali? Welcome to my world, Japanac. Imao para, zaradio para, kaš častit, skupio kuću, brate, ono 3 mjeseca sam BG. Mene često ljudi užite pitaju kako je u Beogradu. Ja kao... Wow, prvih 100 puta sam bio u fazonu, šta da odgovorim, to je neprijatna situacija, jer kao, otkud znam kako je u Beogradu. Ja živim u jednom delu Beograda, radim u drugom, ne vidim beli dan, ne znam kako je u Beogradu. E, to je isto bitna stvar. Baš ono imam, bar ja, imam dosta zatvorenu sredinu u BG-u i ono imam put do posla. Ma manje više svi, brate. Jel znate vi nekoga ko baš koristi sve potencijale grada, piči svuda, viđe se s najrazličitim ljudima i kao živi taj beogradski život, izlazi noću, ujutro trči na tašu, ja ne znam nikoga ko živi tako. E, čudan odgovor, ali penzioneri. Mladi, wow. Mladi penzioneri završe posao i odjednom se ono pretplate na sve, odu bazeni, teretane, planinarenje, odjednom se bace u totalni promet. Ja mislim da čak i deca i mnogo su više osedlani školom i tako dalje. Najslobodniji ljudi, mladi penzioneri, vidim ih da idu na pozorište, zovu druge ljude u pozorište. Baš imam neke... Ovo je baš optimistična misao. Da u stvari ima nade, samo treba sačekamo još 20-30 godina. Da. Ali dobro, činjenica je da te sredina u kojoj radiš i funkcionišeš na neki način ipak oblikuje. To je ona brzina o kojoj sam ja pričao ranije. Znači, ja se sjećam, sad, moja paralela, ja nemam previše iskustva, ali recimo, gradovi u kojima imam nekakvo iskustvo života, kakvo takvo. Užice, Beograd, ok, pomenuo sam Južnu Karolinu i New York, jedino što nisam pomenuo je Amsterdam također. Kako se zove onda tvoja pesma od Dino Merlina, Moj život? Švicarska. Kad bi nabrojio ove gradove. Da. Deluje kao da sam živeo najjače. Inače, samo mi fali tako nešto, Azija. Da bih kompletirao svoj portfolio, moram da putujem u Tokio ili Seul ili tako neki grad. Ali nebitno, hoću da kažem, svaki od ovih gradova, već posle nekoliko dana života je neke moje navike, čini mi se, promenio. Recimo, jedan banalan primjer, nakon drugog, trećeg odlaska u Amsterdam,
Baš sam jako poželao da bicikla postane deo mog životnog stila. Znaš, to je baš glup, mislim, kao sitnica je, zapravo nije dosta utiče na sve, ali previše sam doživeo taj, tu slobodu koju ti donosi mogućnost da voziš biciklu svuda. Prelepo, jednostavno je utiče na kvalitet života. I onda sam se vratio u Beograd i ono, maštao sam o tome da ovaj, također usvojim to. Međutim, naravno u Beogradu ako živiš kao ja na autokomandi, to nekako baš nema poente. Da, poginut ću. Kao sigurno, da. Sigurno ćeš poginuti. Kada si otišao u Japan, da li su ti se desile neke stvari gde si pomislio, ah, kad bih ovo imao, kad bih ovo imao u Srbiji, volao bih da mogu da usvojim ovu naviku. Naprimjer, u ishrani, u prevozu, u bilo šta od tih stvari, jel te na taj način impresioniralo? Kao mene bicikla, recimo. Red, ne kao red kao pojam, nego ljudi koji čekaju redu za bilo šta, i cool, mada stvarno se po tom pitanju Beograd popravio za tih 5 godina. Kao stvarno se popravio. I dalje nije glupo preterivanje kao u Japanu, gdje u prodavnici sam stajao ispred rafa i gledao da li ću da uzem ovu ili onu, ne znam, konzervu i tako dalje. I onda se osjećao čudno i shvatio sam da neko stoji u redu iza mene. Žena je stajala iza mene u redu da dođe do tog rafa. Mogla je samo dođe sa strane. Ne, ona je stajala. I da te čuš na ramenom još bolje. Ne žuri se stvarno. Ali te stvari su se ovaj promijenile. Da li nešto drugo? Pa, ne znam. Već sam rekao, ne možeš da prebaciš jednu stvar iz druge, baš... Šta bi voleo, kao ono, savršen sve da može, recimo. Možda pomenuo si ranije kad smo pričali, možda odnos prema prirodi ili kao gradskom zelenilu, ili čak pomenuo si u jednom momentu gradsko rešenje za beskućnike, jel postoje takve stvari koje su ostale s tobom? Nema, ako bi nešto voleo da prebacim, to je ono baš korenita stvar, to je... Da ta neka srednja klasa koju bi ono svi hteli da pripadamo, da bude mnogo brojnija procentualno, da ima manje, ovo delo je glupo, ali znači da ima manje siromašnih i da ima manje bogatih, da smo svi ta neka ono srednja klasa, to bi bilo baš cool, jer generalno ono što najviše stvara stresa i frustracija jeste kad si siromašan, a neko je bogat, ili kad imaš neki u osnovu, a imaš neki likovi koji su bezvezno bogati oko tebe. I mi te stvari uzimamo već zdravo za gotovo da je to stvar, da tako svet funkcioniše, da ti imaš jako siromašne ljude i da imaš neke jako bogate ljude i da ti nikad nećeš biti ovaj jako bogati lik. Ali to su sve stvari koje, zašto mora bude tako? Tako da dosta mislim da stvaraju tenzije u tom Japanu. Znači nije neka obećana zemlja gdje su svi bogati. Baš nije. Baš, ja mislim, 1% ljudi je siromašno i 1% ljudi je bogato. 98% ljudi su ista klasa. Svi ljudi koji kao... To je cool, brate. A zašto je bolje? Mislim, ja intuitivno razumijem i kao... Ali zašto je bolje kada ima više srednje klase? Kao, kakve to mogućnosti otvara? U čemu je razlika zapravo? Nema te frustracije, ali to je jedina razlika. Država je manje frustrirana. Država je manje frustrirana. Znači ona zna da će dobiti svoje poreze i onda cijela stvar kad ga postaviš od početka, onda ti shvataš, ja sam na nekom mjestu koje kao zna šta radi i koje može da pravi neka planiranja. Stabilniji je sistem, predvidljiviji. Da. Mislim, zamisli da si recimo poznati youtuber i da, da imaš neki svoj kanal i tako dalje. I sad si ti ufuzon, sad stvari funkcioniš i tako dalje. E, znaš, Sićo, promenio se algoritam. I ti kao, čekaj, pa kao, više znači, šta sad, ja sad moram menjam cijelu ovu stvar. Kao, pa da, kao, znaš, to je taj ugovor koji si ti prečno potpisao kad si rekao tamo da prihvataš uslove i tako dalje. I ti shvatiš, ali ja sam mislio da je YouTube moj prijatelj, da je to samo platforma gdje ja mogu da se ostvarim i razvijam. Sad, ako uradimo tu neku ono metaforu na zemlju, ti tako misliš, ti imaš neki ugovor sa državom u kojoj si rođen. Ne, pa ja sam mislio da ovdje mogu da se razvijam i tako dalje. E, ali kao promenili smo, sad je algoritam drugačiji, sad više nema mnogo veze što si se ti školovao za ovo ili što si ti bio ovog ubeđenja ili onog ubeđenja. I onda ti kažeš, znači ja ću ili da izunujem ili da se prilagodim, ili uvijek taj
postoji opcija da odem na neku drugu platformu, odnosno u drugu zemlju. Tako da, da, svi smo mi kao taj lik u dubini, mi smo svi kao taj lik, mi svi želimo neku stabilnost, znaš, to je stvarno ono što mi želimo, da, želiš ti da imaš uzbudljiv život i tako to, ali ne želiš baš svaki dan da ti bude toliko uzbudljiv, da ti ne znaš šta će sutra da ti se desiti, da li ćeš imati da jedeš, ono, za nedlju dana. Da, te neke osnovne stvari, pare, zdravlje. Aha, spavati, penzija, to, mislim, penzija. Kod nas ne uzima više, to su već stvari koje su izašle iz te stvari koje uzimaš zdravo za gotovo. Ali u suštini, one naš čini da smo mi mirni, mi možemo da razmišljamo kako treba. I ti taj prečutni ugovor koji imaš sa svojim okruženjem, kad ti shvataš da se on menja suviše često, a ti ne možeš da osloniš na njega, onda ti kreneš da tražiš te neke alternative, jel? Da. I onda se vraćamo možda na taj neku osnovu zašto ljudi odlaze u drugu zemlju ili u drugi grad. Zato što mogu. Ja mislim da to je najbolji odgovor. Sad mogu mnogo više nego ranije. Mm. Inače ovdje kod nas u Srbiji. To ste da kažem, sa profesionalne strane, ogromna ono stavka koja bar za putovanje bilo gdje u Evropi. Mi smo, ok, Srbija je znači ono, na raskrsnici nekih puteva i jako lako učimo nove jezike. Otvoreni smo za neke druge kulture, što nije loše, jer znamo dosta jezika. Imamo, ne treba zaboraviti, ili smo imali mnogo više, ali piratski program, svi ovdje likovi, koga god okreneš, svi su jako pismeni sa tog aspekta, jer su radili u gomili nekih programa. Koje... Agencija Žiška ne koristi ilegalne softvere. A to treba da se zna, da. Da, nastavi. Da. Nije ni uopšte bitno, znaš, ilegalan ili legalan, opet, na najvišem nivou ta stvar se određuje da li nešto zabranjeno ili nije zabranjeno. Samo vidim, evo, gledajmo sa strane benefita. To su ljudi koji znaju, oni su svi neki ono roadies, oni svi znaju tehnički stvari. Što u današnjem svijetu raste cena toga. I onda kad odu negde drugde i rade, oni već imaju određenu prednost. Znači, znaju jezik, znaju kompjuterske jezike, imaju par godina prednosti u odnosu na konkurenciju. Plus, ta kompetitivnost koju ti govoriš, ja dođem u Beograd, da sam kompetitivan, veruj mi, veoma si kompetitivan kad odeš u drugu zemlju. Isto je ta stvar. Svi su likovi koje ti uzimaš, a ti imaš stan u ovoj zemlji, ja moram da ga iznajmljujem, ja moram raditi više od tebe. Da. Pa to ti isto kad dođeš iz Užica u Beograd. Znam, pa to sam i rekao. Tu kompetitivnost koju ima, ti si napumpan i ti si u fazonu, ok, ja protiv sveta. I mislim da se ljudi osjećaju zdravo, da je to zdrav stres, za razliku od totalne nestabilnosti koja ti kao potpisao sam neki ugovor, želim da imam kao odnos sa ovim okruženjem u kojem radim, ali se stvari u stvari češće menjaju nego što, nego što smo se dogovorili. Tako da taj zdrav stres, kompetitivnost, mislim da prija ljudima, otkud znam. U svakom slučaju, sa profesionalne strane izloči najbolje od njima. Ja mislim da to u stvari sa profesionalne strane imaš koristi. Da li ti prija dugoročno? Mislim da to baš upitno. Pa dođeš opet do neke nove ravnoteže, neke stabilnosti, ako govorimo o dugoročnosti. Ti tamo, recimo u Emiratima, gdje god, ti odeš i posle nekog vremena dobiješ neko unapređenje, već imaš neki svoj sektor i opet dolaziš do neke nove ravnoteže. Pitanje je da li si ti tu onda kompetitivan ili baš želiš da ubiješ konkurenciju. Da, znači da. Ti želiš da zadržiš taj svoj sistem i tu neku svoju investiciju. To je zanimljivo. Mm. Pomenuli smo nekoliko puta vraćanje. I da li uopšte postoji vraćanje, ne postoji vraćanje. Činjenica je da ti u nekom momentu jesi sa svojom ženom seo ili na neki drugi način i pričao o tome kao ok, sada se vraćamo privremeno ili trajno u Beograd. Jel možda se setiš kakav ti je bio vibe tada u glavi? Koliko si bio kao, kako si se uopšte osjećao u vezi s tim? U vezi sa momentom kad se vratiš ili kao pre toga donošenja odluke? U vezi sa momentom kao kad se vrati. U stvari je jedno i drugo zapravo. Moment kada shvatiš, kada osvetiš, ok, sljedeća stvar koja će se desiti u mom životu, ja se vraćam u Beograd. Toliko znam. Kakav je to osjećaj? Bio sam par puta u toj situaciji. Znači, tokom tih 5 godina, u stvari ja sam nekada dođem nazad na 3 mjeseca, pa onda opet sam tamo 6 mjeseci i tako. Tako sam često bio tamo. I onda sam eksperimentisao, radio sam jedan loš eksperiment na sebi, na sreću. A to je jedan put kad sam se vratio, baš se sećam da sam bio u fazonu, ne, sad ću da budem Japanac. Znači ovaj put neću da se ono prebacim kao taj shift, nego hoću se vratim i ova 3 mjeseca ili koliko traje, hoću da stvari oko sebe,
ako vidim da nešto mi ne odgovara ili tako to, ja ću da ih menjam. Ja ću da imam jak, snažan stav u vezi toga. Ja ću da budem ta sila promjene koja će da uvede red i tako to. I bilo je izuzetno traumatično, stvarno. Bilo je jako neprijatno iskustvo. Zato što držiš oči otvorene za sve sitnice koje slabije funkcionišu. I opet kažem, funkcionišu ovde, tačka. Ne treba ih menjati kao takve, da, ne treba živjeti u Japanu. Ali ukoliko imaš otpor prema okruženju, nećeš se dobro provesti. Jedini način uvek je da se prilagodiš okruženju. I ako nešto menjaš, jedina stvar koju možeš da menjaš je svoje neposredno okruženje. Ti da menjaš državu, svet, opštinu, ne. Svoju porodicu, stan, zgradu. Zgrada je već ambiciozna. Znači, to je već ono kao, postaje ono, i to je naš domet. Tako da, kad sam se vratio, odmah se prebaciš u drugi mod, odmah već ono, kreneš da paziš svoje stvari, ne možeš da ono, ostavljaš stvari gde god želiš. Nije toliko teško, ljudi su sposobni. Znači, nije stresno vratiti se. Mnogi stvari sam se radao, definitivno su se ljudi oko mene radovali, što sam se vratio. Mi smo se definitivno radovali u Žiški ovde. Inače, ne znam da li ti znaš tu priču. Znaš uopšte Radoš kako je došlo do našeg druženja? Pa, jedan dan, sad backstory je da su Goran i Radoš nekada davno radili zajedno. I to u stvari uopšte nije bitno za ovu priču. Ono što je bitnije za ovu priču, jedan dan stiže nama mail od Radoša, u tom trenutku ja ne znam ko je Radoš, Goran nikad, možda mi ga nekad pomenu, ali ne verujem. Stiže prezentacija, to je zapravo mail od lika koji kaže, ej, čao ljudi, sad ja izvini, parafraziram, ne sjećam se detalja, ali u suštini u prilogu je moja prezentacija, moj predlog saradnje. To je bila poenta. Sad šta je tačno pisalo u mailu, nije toliko ni bitno. Ja otvaram prezentaciju i prezentacija je prvo što vidim, ok, ovo je veoma smisleno dizajnirana i napisana prezentacija. Te stvari mogu vrlo brzo da postanu očigledne, kao neko je SEO razmislio i napravio ovu prezentaciju. Prezentacija je zapravo vrlo detaljno objašnjavala kako bi jedan dizajner, kreativac, copywriter iz Japana mogao da sarađuje s jednom agencijom iz Beograda na obostranu korist i zašto bi to funkcionisalo, zašto je to dobra stvar. No. I sad ako bih sveo celu tu prezentaciju na jedan one-liner, takozvani, znači jednu rečenicu, otprilike suština je bila kada vi spavate, ja radim. Što je kao, kako bih rekao, znači, you can't argue with nature, kao činjenica je da kad je kod nas noć, kod njega nije, ali šira poenta je bila kao, to donosi svežu perspektivu, to donosi mogućnost rada pod sumanutim rokovima. Ovo je još jedan alat u vašem toolboxu, opet jako parafraziram, ali suština je, vi sad imate razne neke kompetencije, ovo je još jedan as u rukavu. Kapiraš? I mi smo se oduševili tom prezentacijom. Mi smo imali status ovde u firmi gde smo ljudima prezentovali Goran i ja Radošovu prezentaciju, ne zato što kao fan prezentacija, nego kao ovako se pičuje bilo šta. Mislim, ne znam da smo tebi kad to rekli, mi smo baš bili ono oduševljeni tom prezentacijom. Ali okej, nismo ostvarili saradnju zato što jednostavno koliko god da je to bila dobra prezentacija i dobar pič na papiru, nije se desilo nešto zbog čega bismo mi kao zaista probali tu stvar. Mi smo stalno pričali kao probat ćemo, ali nikad nismo probali. I jedan dan saznajemo da, to je Goran dolazi meni i kaže Radoš je u Srbiji. I kao, onaj Radoš koji je napravio onu prezentaciju. Zove ga da probamo nešto. Tako da, osim što su ti se prijatelji obradovali, i mi smo ti se isto ovdje obradovali. Tako da to je baš jedna, za mene, cool priča. Da. Pa svakako ljudi koji se vrati imaju neku slobodu, ali kao i ono, svaka sloboda je šta ti neko drugi da. Tako da, kad se vratiš u neku firmu, neko ti kaže, okej, pa hajde, probaj nešto. Tako da je onaj tamo lik što, o kom smo pričali ranije, koji se vratio iz Australije i on je kao, improvizovao, ne zna šta radi. Pa ne zna šta radi, ali to je bio uspješan sektor. Znaš, kao tako da, ne znam, treba ljudima dati slobode da probaju. I definitivno, možda ljudi koji, nije stvar da ljudi koji odlaze su, ne znam, ovakvi ili onakvi, ili da su te zemlje u kojima odlaze ovakve ili onakve, nego su ti ljudi koji, ono,
da kažem, žele više, koji su kao malo nezadovoljni tom okruženju i tako dalje, koji su kompetitivni, oni odlaze negdje tamo. A u stvari to su sve dobre karakteristike za, za posao. Ti želiš neko koji je kao kompetitivan ako radiš u takvoj industriji gdje ste. Da. Tako da, da, to možda je do ljudi, možda nije do okruženje gdje je ono sad kod nas je loše, tamo je bolje, pa kao to je zbog te druge zemlje zašto ljudi odlaze. Ne, ljudi ono koji žele nešto malo da se izboksuju i koji imaju izdržljivost za to, to su dobre ovaj, kvalifikacije za posao konkretno. Ja isto mislim da jeste. Između ostalo, kod nas u agenciji se prijavljuje dosta, postoje nekoliko, mnogo ljudi se prijavljuje na naše oglase za posao. I ti stalno pokušavaš da uhvatiš neki pattern. Kao, kakvi su ti ljudi koji se prijavljuju za Žišku? Kao, stalno juriš pattern da razumeš. Jer ako razumeš ko su ljudi koji se prijavljuju, možda možeš da unazad engineeruješ kao... Hakuješ. Tako je. Šta ti u stvari, šta izlazi od tvoje komunikacije i tako dalje. Da. I jedna od stvari koja je pattern, to je da ljudi koji dolaze u Žišku su često tipični ti u najmanju ruku work and travelaši. To su ti neki cimači, ljudi koji su spremni da se izlože riziku, da odu negdje, da probaju nešto. I vrlo konkretno, dosta ljudi koji se prijavilo kod nas za posao su bili, na primjer, na work and travelu ili su imali nekakvo slično iskustvo rada u inostranstvu. Što apsolutno nije nikakav uslov za bilo šta. Također, neki genijalni ljudi koji rade ovdje nikad nisu živjeli taj život. Ali imamo dosta takvih primjera. A inspirativna stvar je zgodna za bilo koje ono zajednicu, zato što inspiriše sve ostalo. Ja znam koliko je meni bilo super ono siću kad sam pratio kao došao je lik ono iz jednog mjesta u drugo mjesto i vidiš mu da ima tu ono zdravo besnilo u očima. Ja ne znam šta se događa oko mene. Ja ću dati sve od sebe, ali nešto sigurno polupam ovdje. Ali vidiš da je tu, da je ono, nije kao, znam ja šta se ovdje događa. Znači, ovo je lik iz Nordeusa. Ja ću vama reći šta mladi treba da rade. Taj lik je mrtav, on je već sve uradio u svom životu, imao je završenu konstrukciju. A ovo kad vidiš kao, ne znam šta radim, a vidiš da je to čovjek koji se trudi. Nije on, on ne može da ima zle namere, on nema kapacitete u tom trenutku da ima zle namere. On preživljava. Bukvalno, ali na dobar način. On preživljava, ali ne tako da se lakta. Tako da to je zdrava emocija i inspirativna. Meni je bilo užasno inspirativno da vidim kao, ok, samo ulazi u neki stan, iznajmljuje ga u nekom gradu, tamo se vide neki dimnjaci, toplane, kao, njemu kao, kako je ovo lepo, ja kao, jeste. Hoću kažem primetio. Da neku zdravu novu perspektivu na stvari. Da li onda savjet koji bismo mogli da damo ljudima, ako uopšte smo mi pozvani da dajemo nekome savjet, ali kao hajde, što da ne možemo probati, pa neka ljudi uzmu s rezervom, da možda nije loše u životu sebi napraviti tu priču, da odeš negdje i da, pa makar, znači, Žednik, Beograd, napraviti te neki switch, zato što ćete to iskustvo učiniti, ne znam, agilnijim, spremnijim na stvari, gladnijim, prodrmaćete. Baš sam razmišljao o tome, kao, baš sam ono kao, juče razmišljao kao, aha, i onda ćemo mi imamo taj podcast, i onda ćemo mi na ljudima na kraju da kažemo da ih nešto savjetujemo i tako to, kao, ej da, kao ljudi, da, treba to dobiti, tako da. Znaš što je čudno? Što postoji industrija ljudi, znači već sam rekao tamo, Basel 33%, Dubai 80% ljudi, postoji industrija ljudi koji ovako ti neko kaže na podcastu, da, ljudi, treba da putujete, kao to je jedno zdravo iskustvo i tako dalje. I onda ti odeš u ruke, bukvalno, nije to neka kriminalna organizacija, hoću kažem da je to sistem koji eksploatiše tvoje nade, koje ti je sad ovako neko olako rekao. Tako, ako stvarno treba da damo neki savjet, to je od slučaja do slučaja treba da gledaš. Znači, ne kao, treba ići iz Srbije, treba to malo put. Ne. Jel ti ovaj lik dao dobar posao u Kragujevcu koji je novi centar za, veći centar za molekularnu biologiju od Beograda? Znaš kao, jel? Jel tamo treba da ideš? Idi u Kragujevac. Jel treba da odeš u Budimpeštu? Idi u Budimpeštu. Jel treba da odeš u Karolinu? Idi u Karolinu. Ali svaki put... To je jako zanimljivo, sa namerom, rekao, baš. Amerika je velika zemlja, moja žena dobila je, znači, poziv MIT, Boston, lik je zove. Znači, to je nekad pre 15-20 godina bilo kao,
Haru, lik me zove s Harvarda, lik me zove s MIT-a, lik me zove kod Cambridge, ti sad ideš kao naučni saradnik toga, zamisli da imaš tu stvar u CV-u posle. Znači, bukvalno ga kao slušala ne kao lika sa MIT-a, nego je slušala kao lika iz Kragujevca. Šta ti meni tačno nudiš? Ja treba da odem tamo, ti hoćeš da ja sad napustim sve, znači tvoj uslov je da ja sve napustim i da budem tu za mjesec i po dana. Ne mogu ja dobiti američku vizu za mjesec i po dana. To nije realno. Tako da, od slučaja do slučaja treba razmotriti situaciju kao i sve drugo. Hmm. Baš sam mislio da će ovaj podcast da ide na to da ćemo damo jedan taj blanket savjet. Kao, ljudi, znači treba probati nove stvari u životu, uradite to. Baš je opasno davati te savjete. Iako ne, baš je ono kao ne stojim iza te odgovore. Možda je dobar savjet. Ja sam imao dobro iskustvo. Mm. Ja sam imao dobro iskustvo. Ali nisu svi moji prijatelji imali dobro iskustvo. Neki žive u garaži u Njujorku. Iznajmljuju garažu. Nemaju svi baš dobro iskustvo. Većina ima, da. Ali nemaju baš svi toliko da ja mogu da kažem, ljudi, idite, ostvarite se, do your thing. Možda je dobar savjet ono što si ti rekao, to je budite svjesni da se tržište rada promijenilo. Mm. Budite svjesni da opcije za putovanje postoje, budite svjesni svih ovih stvari i kretanja i onda vi odlučite da ste vi tu. Ja mislim da je to, da je to možda legit. To ima smisla. Ja tako radim, tako da ne bi savjetovao nekog drugog. Da li je ovo kraj našeg podcasta? Ne, ovo je jingle naš koji odlazi. I uz ovu muziku ćemo se odjaviti, hvala vam svima što ste gledali, subscribeujte se na ovaj kanal ako već niste, lajkujte, udarite komentar o čemu želite da pričamo dalje i that's it. Titlovi. Bye bye! Thanks. Kakva muzika je letela.